Da starost može da bude lepa i ispunjena raznim aktivnostima, pokazuje i nedavni primer iz Doma penzionera u Šidu. Povodom tradicionalne manifestacije za nešto starije sugrađane Sunčana jesen života, koju organizuje opštinska organizacija Crvenog krsta, dodeljene su nagrade i priznanja. Ovo je jedna, po meni, toliko lepa aktivnost. Ja se baš radujem kad dođe jesen, onda znam da je septembar, oktobar i novembar pun aktivnosti koji je vezan za starije sugrađane, pa i ja spadam u tu grupu. Znači, Sunčana jesen života, meni i to jako lepo zvuči. Ima mnogo aktivnosti. Prošle godine smo se dogovarali da te aktivnosti malo proširimo, da ih obogatimo. Evo, izgleda se organizaciono nije stiglo, pa je ostalo tradicionalno. Takmičili su se penzioneri u pecanju, koje je održano u Erdeviku, na Erdevičkom jezeru. I tu su bili učesnici i žene i muškarci. Takmičili su se u šahu. E, to mu nekako dođe kao muška igra. I na kraju, prošle nedelje je bio pikado, ja sam ovde bila. Bilo je vrlo živo i prelepo je bilo. Naravno, bili su akteri svega toga i muškarci i žene. Pored ovih takmičenja, ovu manifestaciju prate i naši najmlađi sugrađani, to su škole koje konkurišu sa svojim radovima na temu Moja baka i moj deka. Mogu vam reći, jako je dobar odaziv, puno je radova stiglo u Crveni krst, koje sad trebaju stručni ljudi da pogledaju, da kažu šta im se najviše sviđa, a po meni je to sve lepo, počevo od one želje da oni žele da nacrtaju nekog svog od starijih koga vole. Prvo mesto u sportskom ribolovu, koje je održano 4. oktobra u Erdeviku na jezeru Bruje, u kategoriji muškaraca osvojio je Velimir Stefanović, a najbolja među ženama bila je Radica Todorović. Drugo i treće mesto osvojili su Boško Tarlać i Branislav Prodanović, a kod žena Slavica Košačić i Svetlana Mravić. Ja se družim već 10 godina i više sa penzionerima, volim da pecam, volim sport, volim pikado, volim fudbal, volim košarku, sve, gimnastiku, sve živo. Tako da svima bih preporučila da dođu, da se druže. Sad nas je jako malo posle ove korone, a mislim da će sad krenuti ljudi kad ovo sve stane i bilo bi lepo da nas bude što više u većem broju. Tri prva mesta u šahu osvojili su Boško Tarlać, Slobodan Bućko i Sreta Arsenović. U saradnji sa Ustanovom za fizičku kulturu i sportsku rekreaciju Partizan organizovano je i takmičenje u pikadu, na kom je treće mesto pripalo Svetlani Mraović, drugo Nevenki Bažik, a prvo je osvojila Radica Todorović. Među muškarcima najbolji je bio Boško Tarlać, a drugi Đorđe Dobrić. Svake godine učestvujem u svim takmičenjima, šta god se organizuje, većinom pecanje, šah i pikado. I svake godine sam redovan učesnik i pozivam mlađe koji do sad nisu dolazili da nas se priključe, da nas ima što više na tim druženjima, tako da bi se omasovilo, da počelo je polako da stagnira, sve manje i manje ljudi dolazi. Posle dodele nagrada organizovano je poselo uz živu muziku i posluženje. Za sve one nove penzionere koji žele da se aktiviraju, druže i priključe ovim divnim ljudima, da kažemo i to da su svakog drugog četvrtka u Domu penzionera organizovana slična posela uz muziku.